sveta i svoje činjenice koje će pretvoriti u jezik, a onda se njima dalje služi. Pojam tvrdice ili pojam rasipnika, kuće dobnika ili nekog drugog, sadržan je tu. Ako neko hoće da kaže kakvi smo mi, pa evo na svakoj strani ćeš naći pridev kakvi su to ljudi, imenicu kakav je to čovjek, glagol za šta se on zalaže, kletvu koju on ima, molitvu koju on ima, i to je sada ta duhovna suština onoga što se vidi iz azbušnika ako se čita na način kakav treba da bude. A način kakav treba da bude jeste u stvari objavljanje rečniku preko mogućnosti za asociranje. Drugo, ja ne mogu da prenebregnem jedno saznanje s kojima se nosim 20 godina, a to je da taj vaš život na granici ispada kao nekakav kulturološki fenomen. Recimo, Pirot ima ono što niko nema, pored ostalih stvari, ne računam onu kobasicu koju pritiskate da bude šira. Dakle, gospodina Čelikovića, izvolite. Dame i gospodo, čast nam je večeras da imamo priliku da zajedno obeležimo ovaj, po meni, veliki dan za Pirot i za čitav pirotski kraj. Nastavnicima rada je umrla pre 4-5 godina. Dobili smo da je rukopis i disertacija je objavna i postala dostupna tako je na široj čitalačkoj publici, a na neki način to je vaša zavičajna nit. I verujem da će uskoro pojaviti se i 26. knjiga edicije Koreni, koja obuhvata